Izdrao iz mog sveta, zbog mene, jednu ženu duša boli, ne dajte. Niko više da me voli. Naše svađe, onda pomirenja, laži izvinjenja, kad sabere se sve, gorka suma, sluti neću naći spas, ova sve što prati nas, uzela je svoje, za uvek. Eto, završi se i to čudo, prođe vreme ludo, imam sada sa njom i mir i sreću, al to meni nije to, meni treba tvoje zlo. Bez otrova tvoga, ja umreću i samo molim prošle dane da zaborave me. Al kako kad mi senke zovu tvoje ime i u srcu svaka promena seća na loša stara vremena. I kako ću sada dalje proti svoje volje i najgore sa tobom, milo mi je gore, kako kad još živim ja, sa loša stara vremena. Sad sam ja rekao da ti to radiš. Sam sam rekao, uzalud ja, uzalud sve, uzalud ne pred, ja nemam gde. I kako ću sada dalje? Ubija. Ajde zamenimo. Pa što si šokirana, izvini, šta si šokirana sad, molim? Ajde, idi u bazen, ispod bazena pa se šokiraj. Idi ti tamo, ja ću te čekam da navijem. Pa ja ne mogu da verujem te, bro. Ono, žena dolazi i ovde prazna stolica i kažem, aj molim te, sedi tamo. Znam šta su priče, brate, ako sedno ovo, ono. Ja sam šokirana, ja sam šokirana. Žena je išla u susret, ja sam bilo šta htjela i ja bih... Ne, sad si sela, nije nikakav problem, sediš tu, brate. A ti ne kapiraš šta ti ja pričam, ne komentarišeš ti mene, nije previše problem nikada, sve okej, samo sam ti u jednom momentu kad si dolazila ovde... Ali išla žena u susret, brate. Jeste, jeste, unusret je išla ovako, unusret. On je lud, majka. Miki! Sedi ti pored njega, sve slučio to. Ti ti pele? Nemo... Pa ko je pele? Da... Ne, nego bez vizija, stvarno nije ga komentarišem, nije ga pominjem, brate. A on se istripao nešto, majka me ništa, reč jedno nisam rekla za bilo šta. Ajde, okej, nikom više. Noći u Sibiru, planine u Himiru, to njeno srce ledeno, da li ona čuje, vapaj kozoluje, da je moje srce prepuno. Jel bi mogo? Ajde. Pa daj u drvo. Dobro jutro. A u zid? Prošlo bi kroz ovaj zid, ili je to mekano. Ajde. O ne, neću da mi oduzimo od kući to, pa nije to za to. Svaka čas. Kad tonem ne kantonem sam. Pa za silu lude. Jedino moje. Opet na moja vrata dolaziš, ja neću da te probudim. Svaka čast, čestitam. Kako si je zavela, uf, a to je odlepila. Samo pele se razočara u pičkuma. A ja, pre toga mnogo pre. Ne, ovde je u fazonu biti sam i neutralan. Tako je. Dok ne odeš i tad je da. Inače, ova narod je normalna, nije normalna, majke. Otkud je? Kad tonem nekad, tonem sam, zašto si se rastužila? Kad niko ruku ne pruža, zašto si svoju pružila? Za tebe ja sam izbonoš, ne znaš da letiš ovaj let. Bez tebe ja sam izbonoš. A ja u tebe bežim još, bežim je znam, da ceo si moj.